Mi smo sa ovom investicijom ispunili potpuno sa naš investicijni program. To su te dve velike investicije bile sa onim autosmećarom i sada sa ovim kamionom. Radi se o kamionu kiperu sa raonikom i epohom, dakle može se koristiti sada u ovim uslovima zimske službe i za prikupljanje smeća, za prevoz razno razne robe i materijala, šta već mi tu radimo i imamo. Važno je da smo jedan stari kamion, možda i preko 30 godina, zamenili jednim novim, lepim i da smo time ispunili naš program i naše obećanje, pre svega odbornicima, a time i građanima, pošto oni još tako predstavljaju građane, bar u jednom velikom broju. Koja je investicija u pitanju? Radi se o investiciji od 9 miliona. Obogatili smo naš vozni park, a mi osiromašili kasu za 9 miliona, ali je investicija realizovana, kamion smo počeli da isplaćujemo, dakle imamo danas prvu ratu i za 30 dana je uplata druge rate, sredstva imamo, dakle investicija realizovana. To je išao tender, kako se to... Da, to je priča od maja meseca se krenulo, išlo se na javnu nabavku, kada smo izabrali dobavljača, imali smo 90 dana rok isporuke, pa je tu prošao još neki dan ili još nekih desetak dana, ali sad je to sve nebitno, bitno da mi ovo vozilo imamo. Kad je stigao? Ovde na našem placu. Kad je dovežen? Vozilo je stiglo u subotu. I već sa prvim zimskim uslovima, tako da, kaže? Pa mi smo tako i planirali da vozilo stigne pre zimske službe, da ga odmah stavimo u funkciju i da ojačamo rad na zimskoj službi, ako će i uopšte biti. Prošle godine to bilo slabo. U kojoj meri je sada vozni park kompletno zaokružen i šta bi recimo za narednu godinu možda trebalo razmišljati, s obzirom da vi imate domaćinski pristup prema svemu? Da, mi imamo domaćinski pristup, imamo četvorogodišnji pristup i godišnji pristup. Dakle, ono što smo zadali kao naš četvorogodišnji plan, a to je ušlo u moj onaj konkursni plan, jel tako, za direktora, to ćemo sigurno ostvariti. Potrebno je da, i to ćemo već u narednoj godini, već smo stavili program za 2015. da kupimo još jedan autosmećar. I potrebno je da kupimo još jednu mašinu, vidjet ćemo koje vrste, to će se vjerovatno dešavati u narednoj godini. I eto, to što za stari, da eto, obnovimo, jedna cisterna nam je ostala starija od 20 godina, tako da će i ona, vjerovatno 2016. ili 2017. dok taj period traje, biti kupljena i mi ćemo ostvariti to u potpunosti, vjerovatno raditi nešto preko toga, iako su eto, uslovi za poslovanje sve teži, sve manje para, sve više ograničenja, mi eto, poslujemo stvarno uspešno, a uspešno je, rekao ministar, šta to znači, ko ne zna, pročitaću u knjigama. Ovo što vas pitao je zbog toga što je pri kraju godina, prave se planovi za narednu godinu, opština najavljuje da će imati manje para u budžetu, pretpostavljam da će i vaši ugovori sa njima možda biti korigovani, pa u tom smislu sva ova priča sa investicijama, koliko ima čvrstu osnovu? Pa ima, mi nećemo dozvoliti da nam zastanu investicije. Zastoj u investicijama se posle teško nadomeštava i nadoknađuje u nekoj od narednih godina, ali ćemo svakako imati nešto manje para iz budžeta, ali ćemo uspjeti da, eto, kažem, to što smo zamislili da ostvarimo, imat ćemo na kraju ove godine dobit od 8, možda i 9 miliona dinara, tako da ja opet kažem, ne znam po koji put i ne znam više kako da objasnim, Komunalac je jedna dobra, stabilna firma, ljudi, ne dirajte Komunalac, pustite da ljudi rade svoj posao. Nas da radimo. Tako je. Dakle, neće nam se to nešto mnogo odraziti na naš plan, probat ćemo da podižemo naše cene, možda nešto vrlo malo, 2-3%, i to je to, onako, fer i korektno i poklon našim građanima koji u ogromnoj većini uredno plaćaju
svoje dažbine i to je otprilike to za narednu godinu.